Ti znaš da ja mogu da pomognem tebi da postoješ od anonimusa jednog seljaka, anonimusa, jednog prostaka, da postaneš neko. Razumeš? Dobro, i to brzo. Razumeš? Jak bi volao. Vidi, ja mogu da ti pomognem da napravimo taj album. S tim da moraš da ispoštuješ ono što ja kažem. Znači da ispoštuješ, znači ono što ti kažem. Na svakom albumu, ja to preferiram, još to odranimo, moraš da imaš 3, evo recimo, ovo su neki tekstovi pesama, razumiješ? Već sve gotovo. Da, već je sve gotovo, ja radim stalno. Znači, moraš da imaš 3, kako da ti kažem, pesme koje će biti tu ono... Hita. Tako je, hita. Znači, A1, Turbo. Dobro. B1, znači pesma za malo starije seljake, narodnjake, znaš da ono baš bude stara ona pesma. I B3, razumeš, to će biti neki live. Razumeš? Znači, te 3 stvari moraš imati na albumu. Razumeš? Šta ćemo prvo? Pa pazi, najlakše nam je da odradimo taj turbo, razumeš? Znači, turbo, razumeš? Znači, ja samo ti podesim neke bubnjeve, ovo, ono, da udara i ti pričaš, ono. Ideš, znaš, ono, pevaš, razumeš? Dobro. A šta, mislim? Kako šta, pevaš u izlasku, razumeš? Kao izašao si u veliki grad, u Beogradu si, ne pričaš o izlasku svom u Zadruzi, razumeš? Nego kao ti si već u Beogradu, razumeš? Ti si frajer. Na splavu si, cugaš, tekila, mali limunčić, onaj, znaš? To sve, svidi ti se na ženska, priđeš joj, odvojiš je, odete crvenim Ferrarijem kući kod tebe, ujutru se budiš, sveti se malo. Ma kakvo selo? Tu je odvedeš negde, budiš se ujutru, na noćnom stočiću, garnitura, lažnih noktiju ostala, nigde aspirina, nje nema, tužan si, ali ideš opet u novi izlazak, ne spavati se, razumeš? Dobro, slušaj, to je ovakva muzika, razumeš? Razumeš? A za starije? Za starije, to je ono mrčajerci fazon. To. Mrčajerci fazon, to uvek pali, razumeš? Da. Pazi, to je malo komplicirano, razumeš? Zato što mora da bude emotivno, razumeš? Dobro. To bi trebao ti sam, jer ne može niko o tvojom životu da priča bolje od tebe, razumeš? To da ti tvoj nuno kaže. Dobro. Znači, kao, došao si u veliki grad, ovde te niko ne poštuje, smeta ti automobili, smog ti smeta, naviko si na livadu da legneš, razumeš? Ovde nemaš, neudobno je, skučen si. Razumeš, svi te odbacuju, odbačen si, ta riba koja ti se svidela još od pre, neće ni da te pogleda, nju tamo privode neki masne kose, rock'n'roll fazon, razumeš? Ti ne možeš da priđeš samo zato što si sa sela, a to što imaš maksimum zemlje, to niko ne pita, razumeš? To niko te ne pita što imaš maksimum zemlje, razumeš? Ja si toga, kao posle toga jako razočaran, vratiš se nazad, svoje rodno mesto, ideš da vidiš svoju kravu, šarulju, da pogledaš, da konja putka ti pomaziš sa slamom, razumeš, da mu daš malo cukrice, razumeš? Da. Cukrice malo da mu daš, razumeš? I neizostavno moraš to da kažeš, to da ti ne ponavljam više, znači stara majka. Stara majka iznosi cicvaru ispred kuće. A što stara majka? Pa ne mora, što? Pa mora uvijek stara majka, razumeš? To udara na te ljude što su došli sa sela u grad. Stara majka? Kao ti, da. Aha, dobro. A i šta onda? Evo, to je ovakav neki melodija, ne bude ovo. Da, stara majka, rimuje se, da. I to ti je to, i treća stvar, live. To sam ja napisao. Ja nemam to ništa. Imam nekoliko, ti si verovatno negde nastupao ispod nekog šatora. Pa... Ja već imam nekoliko reči, tu ti ćeš da odabereš šta ti je najdraže. Dobro. Razumeš? I to ćemo da uradimo u live verziji. Bitno je da melodija bude poznata. Da je već zvižduće svaka budala, razumeš? I na to ti cepaš, udaraš i to je to, razumeš? Samo da je live. Pa evo, slušaj. Da. Dobro. To je to. Dobro. To ja mogu da ti ponudim, pazi. I šta ćemo onda? Ništa, posle toga, za jedan dan to snimimo, drugi dan znači odemo na neki splav, znači da li će to biti splav znači ili znači neki drugi splav, tamo te slikamo kao pijan si, razumeš? Ležiš, povraćaš ovo ono, tu ćemo da to uslikamo, doće paparaco, to će da odslika, da odnesemo u novine, malo da te propagiramo, razumeš, posle toga napravimo neki skandal, kao ti se ljubiš s nekim debelim dečakom ili tako nešto, pa mora sve da se prođe, razumeš? Nemojno. Nije ovaj kruh jednostavan, razumeš? Nemojno. I nakon toga, za par dana, dolazi Rada Dinja
s njom ja imam jako dobar i korektan, profesionalan odnos, to je moja divna koleginica, s njom kao nju vataš malo vamo namo i to slikamo, znači tu si već u orbiti, razumeš? Posle toga Zurić, pevaš naši kite s totkama, razumeš, lepete, bit će posla, bojaćeš se para, nemoj si ne.